domaći ljudi su mi baš interesantni. Pa zato što su toliko malo stvari znam. Onda što više vreme prolazi, sad se više nekako dolazi od toga porediš ih sa zmajevima. Da li su stvari i postojale za kraju krajeva. Ne znam, to je neko potpuno nepoznato vreme nama i nešto što je nepoznato ti je naravno i zanimljivo. Tako da, mislim, ima gomila vrsta, biljojedi, mesožderi, kanibali i ostalo, među njima sve vezano sa dinosaurusima baš zanimljivo. Naravno, T-Rex. Šalim se, možda je bio neki koji leti da mogu da pobegnem od T-Rexa, a T-Rex je nekako na prvu loptu. Dođite na premijeru, dođite šetamo sa dinosaurusima. Pa, ispred mene se nalazi mikrofon i tekst. Onda morao sam da uskladim mimiku lika iz filma sa mojim govorom i da slušam kada on izgovara engleski jezik, tako da ja moram preko njegovog engleskog da ja izgovorim na srpskom jeziku. Onda Vujke mi je dao mi je komentare šta ne valja, šta valja, i onda smo probavali do 2-3 puta i onda valja ili ne valja. Snimili smo dosta, nisam puno, bilo zanimljivo. Verovatno neka što leti, zašto mi to volim avione, volim da letim, mogu da pobegnem uvek. To mi je najinteresantnije. Dođete, bit ću uzbudljivo, još je 3D animacija, tako da čekam da se. Zato što je opet napravljen crtani film o dinosaurusima. Ja se ne sjećam da li se to zvalo malo stop, ali kako se zvao crtani koji sam ja gledala kad sam bila mala i bio je o dinosaurusima priča i obožavala sam taj crtani, tako da kada me Vujke pozvao i rekao o čemu je crtani, kada sam ušla u studiju i počela da nakuvam, setila sam se tog crtaća i baš sam se obradovala što će, ja mislim da deca vole te priče i vole čudna bića i čudne likove, tako da će ovo svakako biti zanimljivo, ali uz to što je ovo zanimljiva bića, čudna bića i nešto što je deci zanimljivo, ovo je divna jedna, kako sam ja rekla na konferenciji, ljubavno akcioni film, tako da je zanimljivo, dinamično, uzbudljivo, emotivno je i mislim da stvarno svako ko da pogleda ovaj crtani neće se pokajati i super će se provesti. Pegica. Pa, sviđaju mi se ti mali, ja sad ne znam da kažem koji je Pegica dinosaurus, ali slatki su mi mali sa rogićem, jednorozi dinosaurusi. Sve pozivam da dođu na premijeru, da uživaju sa nama i da pogledaju kako smo mi dočarali naše likove, a i ja jedva čekam da pogledam film u celini i nadam se da ću uživati zajedno sa publikom, a u stvari sigurna sam da hoćemo.